Poznata pevačica Jelena Rozga zajedno sa svojim dugogodišnjim saradnikom Tončijem Huljićem odlučila je da snimi reality. Hrvatska zvezda Jelena Rozga zajedno sa svojim dugogodišnjim saradnikom Tončijem Huljićem odlučila je da snimi reality. Koncept ovog reality je takav da će biti u potpunosti personalizovan, pa će tako pobednica imati prilike da do detalja uđe u Jelenin muzički svet. Zamišljen je tako da će mlada pevačica moći u stopu da prati Splićanku, što ga čini prvim realitijem ovakve vrste u Hrvatskoj. Ne, nije mi namera da tražim svoju naslednicu ili nekakvog klona. Želja nam je da publici u potpunosti približimo način na koji radimo, pokazati sve do najsitnijeg detalja. Verujem da ovim projektom neću ugroziti svoju privatnost, ali ni karijeru. Tonči je u pregovorima sa TV stanicama oko emitovanja realitija i verujem da ćemo i to uskoro privesti kraju, poručuje Rozga.